Dobar dan. Pozdravlja vas Đivđan Vrabac sa novim receptom slatkiša. Stari, ovo je pirinač u mleku, neko ga zove sutlijaš. A mi uglavnom ovde u Vojvodini kažemo da je pirinač u mleku, drugačije i kuvamo i pripremamo. Jako lepo jelo, može da zameni obrok ili da se neko zasladi, da pojede ga kao marendu ili užen. E pa da vidimo kako smo napravili ovo lepo jelo. Pošto smo videli kako to lepo izgleda kad se servira, Đivđan Vrabac će vam to i praktično pokazati kako mi u ovom podnevlju gde mi živimo kuvamo pirinač u mleku, neko ga zove sutlijaš, ali ovo je više pirinač u mleku, ili specifično je kuvanje. Prosto. Potrebna nam je litra mleka. Zatim dodajemo 250 grama pirinča. Možemo i da uključimo. Četiri kašike šećera. Kuvamo na jačoj vatri dok ne prvi. Češće treba promešati iz razloga jer ovo zna pirinač duvati dole. Birajte uvijek šerpu koja vam odgovara za kuvanje mleka. Malo kasnije dodajemo jednu kašikicu vanilin šećera. I naravno za kaj će nam trebati cimet. U slučaju, pošto ja sam uzeo pirinča 250 grama i uzeo litru mleka, u slučaju da bude trebalo mleko, ja ću vam reći koliko smo naknadno dodali. Zavisi od pirinča samog. Neki pirinč manje više. Manje više on je isto na bubre, ali ima razlike. Ja ovo kad kuvam mnogo veće količine, kad su mi svi ukućani tu, tako da na ovu malu količinu od samo litra mleka ne znam. Možda će trebati još 2 deci mleka, ali o tom potom. Polako dolazi do vrenja. Kad smo došli do ovog jednog stadijuma, kad se počeo kuvati pirinač, tada dajemo kesicu vanilin šećera zbog mirisa. Blizu je kraja, možda nekih još 15 minuta. Pirinač u mleku, kako ga mi ovde zovemo, i deca uvek smo ga tako zvali. Sutlijač malo na drugačiji način se pravi i onda smo mi prevozili da je sutlijaš. I kao deca i dan danas i kao odrasli obožavamo ga. I to nam je neki večernji i jutarnji obrok. Danas što skuvamo, ako je uveče, onda jedemo vruće, a sutra ga jedemo hladno za doručak. Pošto mi volimo gušće, kad smo došli do ove faze, da je ovako gusto, isključujemo plin i možemo pirinač u mleku sipati u posude, recimo ovako staklene posuda, činija, neka mera za obrok. I ostavimo malo da se proladi. Supruga mi tamo stiže sa posla i obradovat će se večeri. Đivđan Vrabac vas pozdravlja. Do sledećeg videa. Do sledećeg iznenađenja.
Ovih dana pravimo isključivo neke starinske recepte, a možda ćemo preći nešto novo. Prijatno, ali što miriše. Naravno, svaki ovaj sutlijaš možemo ukrasiti po volji. Da li sa kakaom, cimetom i tako dalje, rekao sam cimet, ali to ćete, to jest vidjeli ste na početku videa kako to izgleda.